Naš plan je bio da danas u studiju bude jedan od, kako se to kaže, najbrže rastućih influencera u Srbiji i u regionu. Čovjek koji je otvorio oči mnogima koji su mislili da sve znaju o ekonomskoj emigraciji, o privremenom radu i inostranstvu. I koji je na jedan fin način, bez prostakluka, sa mnogo duhovitosti i zdravog razuma, objasnio koji bi trebalo da budu prioriteti u životu. I da li ih uopšte vi postavljate ili ih postavlja zajednica. Ivan Panić. Dobro jutro, Ivane. Hvala što govorite za Studio B. Zašto niste u studiju? Kako je vaše zdravlje trenutno? Zašto ta kragna i šta se sve desilo da ste sada u Srbiji, u Šapcu, umjesto na okeanu? Pa, dobro jutro prvo pre. Ja sam imao malu povredu na radu. Žao nam je. Zato što sam obećao sebi da ću biti jedan od onih menadžera koji neće izbjegavati da pomaže posadi, pa sam eto malo potegao više nego što mogu da podnesem, tako da sam završio sa kragnom. A nisam u studiju zato što sam pre jedno 3-4 dana imao neku operaciju, pa još uvijek imam konci, malo mi je bilo nezgodno da vozim. A stvarno sam htio da dođem. Ali čim bude oporavak potpun i čim bude mogućnosti, očekujemo vas ovdje u studiju, pošto mi nikad ni na koga, a razni su nam ovdje dolazili, bio nam je i Sting gost u studiju, bio nam je i Paolo Rossi, mnogi smo ovdje imali svetske zvezde, Ivane, nikad nije bilo toliko reakcije i poruka nama. Bravo, kako ste uspjeli, je li on stvarno tu i hoće li stvarno da dođe? Nije došao, ali kao da jeste. Kako je nastao vaš fenomen na društvenim mrežama i koliko sad ukupno imate na raznim platformama pratilaca? Hajde prvo igra velikih brojki da bude, pa ćemo onda da objasnimo šta se desilo. Koliko imate pratilaca? Pregleda, lajkova? Mislim da je 203 na TikToku, 203.000, oko 175 skoro na Instagramu. YouTube sam u stvari otvorio zato što su najviše ljudi pitali što se tiče broda tog posla i kako doći do broda, i tu sam baš davao dosta informacija o životu na brodu. Kako doći do broda, zato što to nije stvar koja može da se objasni u dve rečenice. I onda mi je mnogo bilo lakše da spojim sve to u par videa i da pokažem kako sve to izgleda i onako kako jeste, znači ono regularno samo kad idem okolo i snimam sve to. Jer ja, nažalost, kada sam išao 2008, kada sam počinio sa tim, znači već nekih 16 godina, ja nisam imao sve te informacije i ja sam otišao u nešto potpuno nepoznato, nisam imao nikog tamo generalno koga znam, ko može da me sprovede, da mi pokaže, da mi objasni. Znači, nemaš nikog svog, nemaš nikog da pitaš šta može da se radi, šta ne može da se radi, nekako odeš tamo i nisi na svom, ali samo od sebe zavisiš. Jednostavno sve što uradiš, sve ti uradiš, i ako je dobro ti dobijaš zasluge, ako je loše ti dobijaš kazne za to. Ima dosta stvari koje nisu dozvoljene da se radi, baš smo ograničeni što se tiče nekih stvari. Totalno drugačije nego život na koji smo navikli na kopnu. I zato sam htio to malo da predstavim ljudima koji žele da se upuste u to i da idu. I ja svima kažem da treba da idu, jer je totalno drugačiji život i mislim da se malo tu više ljudi i osveste šta znači raditi za velike korporacije. 16 godina, je li tako, traje vaša plovidba. Nedavno ste bili i na svom 7. kontinentu. Ja mislim da mnogi ljudi u Srbiji ne znaju da postoji 7 kontinenta. Pošto kad su se učile škole ranije, mislilo se da ima 5. Tako da je tih 7 u stvari vaš jedan veliki uspeh u životu. Malo je ljudi na svetu koji to mogu da kažu. Ali to nije bio cilj. Zarada i odlazak zbog novca i ekonomska emigracija je potpuno normalna svuda u svetu. Imate razne nacionalnosti na brodu. Dakle, da sad ne plačemo nad sudbinom Srba i Srbije koji moraju da idu zbog posla. Ko su vaše kolege najviše i u kojim sektorima koje grupe naroda ili nacije rade?
Prvo da napomenem za sve nas koji živimo u bivšoj Jugi i koji se žalimo na ovdašnji život i na naše standarde i na naše društvo, ja moram da kažem da smo mi fenomenalni što se tiče svega. Znači, od primanja i od socijale našeg druženja i svega i od zdravstva, znači, mi zaista treba da budemo zahvalni na ovo što imamo. Zato što sam ja upoznao, znači, preko 42 nacionalnosti, to nije ono upoznaš, popričaš 3-4 rečenice, progovoriš koju i to je to. To su ljudi sa kojima živiš i saživiš se. I kad malo više naučiš o tim kulturama, tradicijama i o njihovom životu, baš shvatiš koliko imamo. Ja barem imam sreću uopšte što živim u Srbiji, ja zato nikad nisam hteo da se selim odavde i moj prioritet je bio za sve ove godine da započnem svoj privatan posao i da radim ovde što i radim. Ali treba stvarno da budemo srećni. Nažalost, za neke stvari, kao i ja sam imao 21 godinu kad sam otišao na brod, neke stvari nisam mogao da priuštim, a oči su gladne. I meni je samo bilo bitno da ja zadovoljim oči za sve ove godine što sam radio. Ja sam, iskreno da vam kažem, želeo da obiđem svih 7 kontinenta. Ja sam imao ovde okačeno 6 slika na zidu koje predstavljaju 6 kontinenta i falila mi je ova ovde. Tako da sam specifično tražio Australiju i Novi Zeland prošle godine da bih otišao i to da obiđem i da zakoračim i na to kopno, nekako da zaokružim sve to. Ali super je prilika da se zaradi. Novac je lako potrošiti, to može lako da se potrošiti, to uopšte nije teško. I to što ljudi kažu na brodu si nemaš gde da potrošiš, to uopšte nije tačno, zato što imamo vremena da izađemo, imamo vremena da se provedemo, novac se lako troši, ali može da se uštedi. Znači, to je sve individualno, ko će da uštedi, koliko će da uštedi, koliko će da donese kući. Moram da napomenem da se tu ne zarađuju milioni, zato što mi dolazimo iz zemalja trećeg sveta, jer oni da žele da daju milione, nekom ne bi sigurno dali nama, nego bi dali nekom drugom. Tako da zarade počinju od 1000 pa više, sve zavisi na kojoj ste poziciji, sve zavisi na u kom departmentu radite. Najviše ima Filipinaca, Indijaca, sad u zadnje vreme naših sa Balkana nema, sad da li je to zato što je naš standard porastao ili su oni smanjili plate, ali masu Afrikanaca su doveli, da je to neverovatno koliko ih ima. Kakvi su Srbi radnici? Hajde da to pitam. Vi ste od početne pozicije, neću da kažem najniže, nema više i niže pozicije kada se pošteno radi, dakle od početne pozicije, potpuno bez obuke i bez pripremljenosti, dospeli sada do pozicije menadžera. I to je relativno udoban, da kažemo, posao u odnosu na mnoge stvari koje drugi ljudi rade. Kakvi smo mi radnici? Vas ima mnogo i sad ćemo da vidimo kako ste slavili Božić na brodu. Družite se, komunicirate, to je jedna vesela zajednica, reklo bi se. Ali kako radite? Da li su Srbi dobri radnici? Da li dobro znaju strane jezike? Da li su spremni da grade svoju karijeru na taj zapadni način? Jesu dobri su radnici. Dobra stvar je što kad smo na brodu svi se držimo zajedno, znači ne bi to da li je Srbija, Bosna, Hrvatska, Crna Gora, svi smo zajedno, svi imamo naše mesto gde sedimo, gde ručamo, doručkujemo, večeramo, imamo naše mesto u baru, nekako smo grupisani, baš se držimo zajedno, baš zbog tog jezika i zbog tog objašnjavanja i svega. Radnici kao radnici, super, ko hoće da ostane da radi, jer kao što sam rekao, totalno je drugačiji život i to sve zavisi od individue. Ako ljudi mogu da prežive, da ostane na brodu, onda ostanu i rade. Oni barem koji su ostali, ostanu i rade. Sad ako ljudi misle da je, ne znam sad kako da objasnim, ako misle da je mafija, recimo samo ovde, mi to na brodu zovemo mafija, ako ljudi misle da postoji samo mafija na kopnu, postoji mafija i na kopu i na brodu, gde i tamo postoje te grupacije ko je dobar sa šefom, ko je dobar sa ovim, ko je dobar sa onim. Nekako nismo mi loši kao radnici, ali
postoji to neko vreme adaptacije. Sad sve zavisi da li se neko adaptira ili se ne adaptira. Da li mu odgovara ili mu ne odgovara taj posao. Isto tako moram da napomenem da zaista veliku ulogu igra kakav je neko život imao pre nego što je došao na brod. Ako je neko imao jako lep i komforan život i nema potrebu da bude na brodu i došao je na brod samo zbog putovanja, a to naravno kompaniji nije prioritet da mi idemo da putujemo i da razgledamo, taj će se ubrzo i vratiti. Nekako ljudi koji su otišli trbuhom za kruhom su najduže i ostali zato što su otišli da bi zaradili nešto. Ja sam eto 16 godina proveo, toliko mi je trebalo da bih ostvario to što ja želim, ali sve zavisi od toga koliko hoćeš da ćutiš i koliko si spreman da trpiš neke stvari. Da. To trpljenje je nama malo problematična karakterna crta, odnosno mentalitetska crta. Sad ću ja njemu da kažem, ma neće on meni, znam ja bolje. Svaki Srbin je i doktor, i fudbalski trener, i inženjer, sve mi znamo bolje. Međutim, ima ta jedna činjenica da ipak nije tako u realnosti. E sad, šta najviše trpite u stvari? Pričaju se razne priče ovde, da to nema izlaska na kopno, da ne vidite belog dana, da se radi po 20 sati dnevno, da su nehumani uslovi. Šta je u stvari prava istina? I šta je vama najteže palo ako ima istine u svemu tome? Ovako, postoje određeni zakoni koji su sprovedeni, ti zakoni moraju da se prate što se tiče radnih sati. Znači, postoji određena satnica koja mora da se odradi, to se upisuje sve u sistem i znači ne može da se slaže, ne može da se falšira, ono trenutka kad se odobri to sve ide u sistem i to je to. Ljudi mogu da iskoriste u jednom danu da se radi 20 sati, ali po zakonu moraju da kompenzuju tu satnicu i da vrate sledeći dan. Neki od šefova, to sve zavisi od menadžmenta, pokušavaju malo to više da iskoriste i zbog manjka radnika i zbog velikog objema posla. Može da se desi nekad da se radi i duže. Ja sam bio na menadžerskoj poziciji i ja sam dosta sati znao da radim i upadao sam u to crveno kako se zove. I morao sam to da ispravljam i da korigujem i sve to jer se to očekivalo od mene jer sam ja menadžer. Zašto bi se ja bunio kad sam ja menadžer? Zašto bi se ja bunio kad ja imam menadžersku platu? Ja treba da budem zadovoljan. Jer se to non stop nekako manipuliše i tretira da mi dolazimo iz trećih zemalja i treba da budemo zahvalni što smo tu. Što se tiče hrane, to ide od kompanije do kompanije, od broda do broda. Uslovi kao što sam rekao, sve zavisi odakle dolazite. Ali svi mi dolazimo iz nekog komfora, svi mi imamo prozor na kući. Na brodu nemamo, svi mi imamo cimera na brodu i svi mi težimo kad odemo na brod da nađemo što bolje pozicije i što bolje poslove da bi došli do tog prozora, jer to je tamo kao neki status. Recimo ovde voziš BMW-a koji je 2024. godine, tamo imaš prozor i to je to. Nije lako uopšte, na dosta stvari mora da se navikne, na dosta stvari mora da se, jednostavno odbaciš da to imaš i da to postoji, moraš da prihvatiš da si samo jedan broj, znači nisi, ja nisam tamo Ivan Panić, ja imam svoj broj zaposlenih, tako da čak i kad nazoveš agenciju, pošto je meni agencija u Italiji, kad nazoveš agenciju, ti kad kažeš da si Ivan Panić, oni ne znaju ko je, oni znaju da si ti taj broj zaposlenih i to je to. Nije uopšte lako, nije uopšte naivno. Kažem, može da se izađe, to sve zavisi od posla koji se radi. Logično da ljudi koji su u kuhinji se nalaze u zatvorenom prostoru, izolovani su, nemaju dodira uglavnom sa putnicima. Ako radiš kao fotograf, znači pričaćeš sa putnicima, ako radiš u restoranu, u baru, bit ćeš izložen putnicima, moći ćeš da dobiješ i bakšiš i to je nekako najslađe pored te plate da se dobije taj bakšiš. I naravno, kraj krstarenja se računa koliko si dobio, koliko je ko prošao, kako je ko prošao. Ali priče su različite zato što ljudi imaju različitu percepciju na sve to. Onaj ko nije mogao da se navikne, proveo jedan ugovor, njemu je katastrofa, ne odgovara mu, kompanija je kriva i sve to. Ja ne mogu da kažem, ja sam 16 godina bio u kompaniji, ja ne mogu da kažem bilo mi je loše, nije mi odgovaralo jer bih onda sam sebi skočio u usta. Da. Gledamo sad jedan dirljiv trenutak kako se lomi česnica na brodu.
Ja verujem da su mnogima sad zasuzile oči, jer se sećate gde ste bili? Koja je ovo tačka? Na kom okeanu? Gde vi lomite česnice? Na moru smo bili. Na moru smo bili. Mi smo tad radili ovako. Radili smo tad krstarenja Havaji, Meksiko, celu Južnu Ameriku smo obilazili osim Brazila i išli smo za Antarktiku. I u principu mi danju plovimo, a ovo se dešavalo u toku noći, tako da smo bili na Pacifiku u to vreme, znači otprilike negde na sred okeana, jer noću smo na moru, plovimo da bismo sledeći dan pristali negde drugde. I ko je izvukao dinar iz česnice ili dolar ili šta ste stavili? Imali smo, pošto je bila nas je tu malo veća količina kao što se vidi. Ovo je inače mali broj nas koji smo inače na brodu, jer količina Srba zavisi od lokacije gde se brod nalazi, zato što nama kompanija plaća karte da odemo i da se vratimo sa broda, tako da oni gledaju da nas ukrcaju na brodove koji su već u Evropi ili idu u Evropu, da bi nam bar jednu kartu platili. Jeste, da. Da uštedili. Tako da, tad smo bili na Pacifiku. Ja ne znam i gde smo trebali da pristanemo sledeći dan, nisam da kažem. Toliko je toga što se videlo u životu. E, sada dođemo do onog najzanimljivijeg dela. Orijentaciono samo, Ivane, koliko od do može da se mesečno zaradi? Ne pitam za kompaniju, ne pitam za brod. Koliko može mesečno da se zaradi na brodu čisto onako, da se stavi u džep? Pa sad pitanje je kako će ko da organizuje štednju. Ali kolika je plata od do za nas, za naše ljude? Od 825 do 6000. Zavisi na kojoj ste poziciji, zavisi u kom departmentu radite. Ja sam izabrao da ostanem u restoranu, pokušao sam na drugom ugovoru dok sam bio na brodu da se prebacim da radim na recepciji, ali na recepciji su jako male plate. Ako gledam na to da ja mogu da ostanem, lupam 10-15 godina na brodu, da radim u restoranu, pa da dođem kući, da imam i kuću i auto i sve, ali ako gledam da hoću da ostanem 30 godina na brodu, onda ostanem na recepciji. Zato što su na recepciji plate recimo 1200, 1400, 1600 i tu isto zavisi plata od države iz koje dolazite. Filipinci nikad ne mogu imati plate kao mi i tu zaista nailazimo na veliki problem ljubomore i spoticanja sa njihove strane, zato što su nama automatski veće plate. Ali oni jednostavno ne mogu da shvate da oni za 10 dolara odu tamo i žive mesec dana, mi za 10 dolara ovde ne možemo da preživimo jedno jutro. Da, to su privilegije rasne već i evropskog sveta koje mi ipak pripadamo šta god mislili. Ja namerno sam htela jutro, zato što vas pratim pažljivo na Instagramu, da vas predstavim kao jednog inteligentnog, rečitog, obrazovanog i vrednog čoveka. Postoji cela druga strana Ivana Panića koja je neverovatna duhovitost i fantastična improvizacija, gde god da ste. Jednu rečenicu pamtim dobro, a to je da sam ostao kod mene na Mišaru, šetao bi oko crkve, a sad evo šetam po Jamajki ili gde već bilo to. Kako vas gleda okolina? Jeste li popularni u svom kraju? Jel znaju na brodu kolege koliko ste gledani i koliko ljudi uveseljavate? Vi nama ulepšavate dan kada imate vremena da sve to što radite još podredite tome da postavite neki duhoviti sadržaj na mrežama. Jel znaju ljudi ko ste? Dešava se da me na ulici ljudi presretnu ili prepoznaju, ili ako stanem na trafiku da me žena na trafici pozdravi, onda mi se desi da ljudi stoje iza mene i čekaju da završim da kupim to. Da, prepoznaju, ali nemam ja tu neku svest i ne znam, ljudi u mojoj okolini, doduše na Mišaru ne, zato što sam se ja ovde preselio pre par godina, ja sam odrastao u Zminjaku me svi znaju. Mislim, selo kao selo, normalno da se svi znaju, ali jako mi se sviđa recimo Zminjak, što jako je selo, ljudi nisu toliko, ono što većina ljudi očekuje od sela, da ljudi budu primitivni. Uopšte nisu primitivni i najviše mi se sviđa to što prihvatamo jedni druge kakvi jesmo. Uopšte nema toga, ovaj je ovakav, ovaj je onakav i malo je sad to drugačije kad imam 36 godina, jer ja recimo da sam ja radio neke stvari kao što sam radio u osnovnoj školi, da sam to radio u nekim školama, možda u Beogradu ili tako nešto, ja bih verovatno završio kao jednih dece koja su, kako se sad to kaže, imala vršnjačko nasilje, tako da...
Hvala, hvala puno mojeme selu što su bili tako fini i slobodnog uma. A što se tiče toga, ja zaista nemam neki utisak sad kao da sam neka poznata ličnost ili nešto. Lepo je kad me ljudi prepoznaju i zaista mi je drago zbog toga. Ne znam, mislim, ljudi okoline me znaju pa znaju, društvo me zna pa zna. Ja sam takav kakav sam. Ne znam, ja nemam tu svest da sam ja nešto previše duhovit ili... Mislim da ni ja sam nisam svesta nekih stvari, a možda i bolje da ne budem, ne želim da se uobrazim, ne želim da se promenim, želim da ostanem takav kakav jesam. Ja imao 200.000, 300.000 ili 500.000 pratilaca, to i dalje ne znači da ću ja prestati da radim sa svojim vrtom nade, tako da ne menja mi ništa u životu. Osim što, recimo, ovako sedim ujutru pa dajem intervju, što mi je malo neverovatno. Jel da je neverovatno? Ali život je čudo. I da, srpsko selo nije primitivno, grad je mnogo primitivniji. I sledeći put, kad dođete ovde, biće mnogo više smeha i duhovitosti. Ovo je sad morala da bude ozbiljna priča, jer su ljudi tražili da im objasnimo kako funkcioniše rad na brodu. Rekli smo, kad noga zraste i kad se taj brendirani vrat oporavi, onda ćemo da pređemo na one veselije teme. Ivane, od srca sve najbolje. Meni je potpuno jasno. Meni je potpuno jasno. Svaka čast za grafičku izradu tog brenda, tog loga na Kragni. Ivane, brzo da ozdravite, da nam dođete u studio i da i dalje nastavite da širite radost. Ako vam se u životu bude vraćalo kroz sve osmehe i radost koju ste vi dali drugim ljudima, bit će vam mnogo dobro. Hvala puno i sve najbolje. I brzo dozdravite. Vi ste još mnogo više divni. Ivan Panić, ja sam napisala influencer. Ivan je ozbiljan menadžer na brodu jednoj ogromnoj globalnoj kompaniji koja se bavi, a to je biznis vredan milijarde, krstarenjima.